Kapitalna investicija je potvrđena na godišnjoj svečanoj skupštini. Ona je ušla u taj kratkoročni period, ako mogu tako da kažem, koliko do juče je to bila srednjoročna investicija, već smo ušli u taj kratkoročni period. Ja se iskreno nadam da kada budu završeni ovi kapitalni objekti koji se sada finansiraju, da ćemo iza toga biti u toj prednosti da naredne investicije upravo bude zgrada hitne medicinske pomoći. O tome je govorio i gradonačelnik. Mislim da se radi na tu temu u smislu iznalaženja investitora. Svakako tu i lokalna samouprava se nije ogradila i lokalna samouprava želi da sufinansira, ali obzirom da se radi o velikim sredstvima, sigurno će se tražiti i pomoć države. Do sada je ta pomoć dolazila u Pirot, ja se iskreno nadam da će i u ovom slučaju jedna ovakva i tekako potrebna investicija za zdravstvenu službu doći u Pirot za zgradu hitne pomoći. Trenutno i sami o tome ste izveštavali, veliki novac se troši u rekonstrukciju opšte bolnice, što je svakako i potrebno, jer svaki objekat posle određenog broja godina mora da se ponovo privede nameni, da ovi osetljivi sistemi budu zanovljeni, što je mnogo jasno, ali ne treba zaboraviti i ove druge službe, van bolničke, kakve su kod nas u domu zdravlja. Mi imamo tu sreću u Pirotskom domu zdravlja što je on organizovan na ovakav način kako je organizovan. Da ne kažem kao paviljonski tip bolnice, ali maltene svaka služba pa neke službe i u većem broju objekata. Mnogo je jeftinije investirati u to održavanje pojedinačno, održavanje pojedinih objekata, nego investirati u celu zgradu. Mi smo u tom kontekstu i ušli u, kao dom zdravlja kod lokalne samouprave u budžet sa kontinuiranim prilivom sredstava na godišnjem nivou za investiciono održavanje naših objekata. Za sada je to relativno mali iznos sredstava od nekih milion dinara, međutim, u slučaju objektivne potrebe da se vrše veći zahvati, lokalna samouprava će izaći u susret u okviru rebalansa budžeta. To je i do sada bilo, bit će i u narednom periodu. Ja se iskreno nadam da će to tako ići, obzirom da Dom zdravlja ima itekako dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, bez obzira što ona više nije osnivač Doma zdravlja, ali ta društvena odgovornost za zdravlje na lokalnom nivou je po meni itekako prisutna.